odmah snima, tako? Čuo sam. Sad snim, kada ima nekada. Otpadaj noge. Halo, dajte! Ćao, sine. Ja, Marko. Ovo je katastrofa. Ajde, mogu odrpati. Ide na stepenice, Metva, nakon se dobro. Metva, ide na stepenice, ima vrema. Ide na stepenice, prsti se dobro, ja sam uskočio. Zimo! Ja depliram. Toplije. Ovdje. Draga čavac ide. Čiča nije ovo Venecija, požuri! Vidjeli sparava, ako je krz bio. Ne mogu ga izmisliti što je. Da budemo rekao ime Boga sad, svi ćete skočiti. Pitanje. Braćo Vitezovi, u ime Boga sad! Ajmo, Simanja!